poslednje vreme imate puno koncerata širom Evrope. Kako ti se sviđa večeras u Beču kod nas? Pa mislim da slika govori više od reči. Momci se sjajno zabavljaju na sceni. Ovo je pravo uživanje. I takav je svaki naš koncert na posljednju. U Beču nam je veliko zadovoljstvo kada smo. Kako se ti lično zabavljaš po ovim koncertima, Miligram? Sjajno! Moram da se pohvalim da sam jedino žensko u ovom bendu. Tako da je pravo uživanje raditi sa njima, stvarno, jer su svi sjajni momci po na osob, od Milija, Alena, Mička, Lime, Popnjara, svih ostalih komanda, sjajni. Ja ti želim još puno uspeha i puno burnih noći. Hvala puno. Ja želim vama iste te burne noći sa nama. Hvala.